just for... kako motor, evo. Evo na ovo ovako. Evo nije veliki trek, više ja gledamo da ovdje neki plitak. Možemo da nastavimo trekom, trebalo bi. Idemo, idemo! Idemo, a? Poslanicima na svečanoj sjednici Skupštine Srbije i dodeliti odlikovanja povodom Dana državnosti. Evo ovdje gore sa leve strane se zove Murtinička kosa. Ali meni trek ide na levo. Da, ali kad odmakneš vidiš da nisi na treku. Da krećemo. Krećemo, to je. Pirga, upasaj mi muža, otićem u kičma. Šta? Upasaj mi muža, otićem u kičma, šta ću s njim? Čovjek mogu da može prođe. Ljubiša, vrati moj auto nazad, e! To su sve džipovi koji su spremljeni za... Ovako mu je da ne živi. Ovi veliki, zapis ovi veliki. Normalno. Bravo, bravo. Evo, nešta. Ali nešto jeste ovo... Ko je taj? Ovo je na sve! Evo ga još malo. Evo, to je... Evo, gotovo. Rekao da neću. Gotovo. Daj lopat. Čekaj, skopamo, gotovo. A, ne bi mi pomoglo ništa. Ništa, ne. Ovo taj vrlo sam evo, pomoglo. Evo, gole. Pa ne bi one i one... Doba, tabu. Ajmo. Ovo je. Bolje na vitlo, stani tu. Daj na vitlo da ti. Kako ja, ja nemam ovo. Evo ovo je izraz čoveka koji kaže isposan i aaa, i aaa. Vidiš, daljinac bre, daljinac bre. Vidiš te, izvlači vitlo sad. Bravo, dobre. Ne nadali, ne nadali, samo polako. To firga, ide, ide, ide! Desno, desno sad! Bravo! A, ovdje nema snega. Nema tamo snega. Tamo je tamo gdje je dan. I kamo ti da... Čekaj, možda da se mi pomerimo od ove. Da izađeš iz dvara. Lule, možeš malo naprijed? Mogu se zagravi, jeste? Nije, nije, nego samo baš od ima mjesta ja sam. Po tvojne bari.
ne znam, ovaj sa... Firgu, ne znam. Pa bili smo on i ja, znači, ove motorne sanke dok su išle, tu još malo i napravili krug nazad, a dalje ide put u šumu, niko nije prošao, dobro. Da, ne može. Zato što da nije, da je suv sneg, išli bi bez problema. Ne, propadamo, skroz. Ne, nemamo, vidi se da ne može. Ove sanke što su prošle, napravili su koru gore. Ajde! Nema ništa, brate! Ajde, vidlo! Ne možem, kopala se. Matori, ajde vidlo, e! Aha! Slušaj, ajde svi ovdje na ovo, ajde svi na ovo da cimljamo, ajde. Gošo, ideš unazad, ej! Ajmo ono, ajmo unazad! Ono, Gošo, ono, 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 Gošo, u rikac! Ovo napred mi nazad. Sve ova. Ajde! Ajde, svi zajedno. Ajde, sad, upa! Bravo. Ovo ti je bitno. Ljubiša, pusti točkove. Bacu prvo. Idemo. Gošo, redukuj prva, ajde. Uvati se sve, pade što ti dao ovo. Isto me treba se isplaćujem. Sad po evro ga isplaćujem. Da ga nađem, pičku materinu. Zlatibor. Ovo je radi. Koja je razlika od 300 metra? Na 1000 nema ništa snega, ni u tragu, a vidi ovdje. Otvori prozor, e.
Otvori prozor, nek se otvori, da se čujemo. Ja bi sišao na put.
ono štitko tamo da je put, ovo je pravo. Nije, da je vako ti štitko. Desno, mi desno! A gde je put? Taj put. Evo ti ovdje put, a ne može on dođe sigurno. Ne može. Ali mi ne možemo da siđemo da od svega vidite se glavili. Ide bro. Ispao. Ti bre, evo. Al pao si ispred kamere. Znači, sve stigao. Nisi pao džabe. Dobro. Dobro, obično. Prvom si kadru. Šta hoće da mu kaže? Lako se. Ne, evo, nisu ga ni pomogu. A čekajte, li ugovaraš po kojete? Piči odmah dole da vidimo da li može. Idi dole. Može, bez problema, ajde. Ljudi, voraki u ruću, pravi sve, ali ništa neće da nam uradi. Idemo. Prijatno, ljudi. Prijatno. Srećan put. Ma, ma. Ne zapijeli, kaže ništa da dolazi. A donacija čistila, znaš što ovaj uvijek. Evo na ovo ovako sumnju. Nemore neće, ko si rok. Strele nas prati na Google Earthu i na treku, zna tačno gde smo, možemo da nastavimo trekom, trebalo bi. Ja sam gledao da idemo dole, najpočiće, malo nam je daleko i neizvesno, sad nisam siguran uopšte, a ovde trebali bi da proćemo. Ma ja mislim, ovo sad nije uopšte ništa dubog snega. Ovde su prolazila kola, evo ih ovde, tragovi, znači više nismo jedini.